Ako imate Sveta pisma ispred vas, otvorite Novi Zavet, 1. Korinćanima, 11. poglavlje. Čitat ćemo od 17. stiha. Možemo da ustanemo dok čitamo reč Božju. 1. Korinćanima 11 od 17. stiha. Dajući ova uputstva, ne mogu da vas hvalim, jer se ne sastajete nabolje nego nagore. Pre svega čujem, a donekli i verujem, da kada se sastanete u crkvi, među vama ima razdora. Doduše i treba da postoje razlike, da se pokaže koji su među vama prekaljeni. Kada se dakle sastanete, vi ne jedete Gospodnju večeru. Pošto svako dok jedete, prvo uzima za sebe svoju večeru, pa jedan ostane gladan, a drugi se opije. Zar nemate kuće da tamo jedete, pijete ili prezirete Božju crkvu i postiđujete one koji nemaju? Šta da vam kažem, da vas pohvalim? U ovome vas se ne hvalim. Jer ja sam od Gospoda primio ono što sam i vama predao. Gospod Isus je one noći kada je izdan uzeo hleb i zahvalivši Bogu izlomio ga i rekao: ovo je moje telo za vas. Činite ovo meni u spomen. Tako je uzeo i čašu posle večeri i rekao: ova čaša je novi savez mojom krvlju. Kada god iz nje pijete, činite to meni u spomen. Jer kad god jedete ovaj hleb i pijete iz ove čaše, Gospodnju smrt objavljujete dok on ne dođe. Zato ko nedostojno jede Gospodnji hleb ili pije iz Gospodnje čaše, ogrešit će se o Gospodnje telo i krv. Neka svako ispita samoga sebe pre nego što jede hleb i pije iz čaše. Jer ko jede i pije, a ne razlikuje Gospodnje telo od drugog jela, na svoju osudu jede i pije. Zbog toga su mnogi među vama slabi i bolesni, a dosta ih je umrlo. Ali kada bismo sami sebi sudili, ne bi nam se sudilo. A kad nam sudi Gospod, on nas vaspitava stegom da ne budemo osuđeni sa svetom. Zato, braćo moja, kad se sastajete da jedete, pričekajte jedan drugoga. Ako je neko gladan, neka jede kod kuće, da se ne sastanete na osudu. Za ostalo ću vam dati uputstva kada dođem. Neka Gospod blagoslovi njegovu reč. Izvolite, sestre, neka Sveta pisma budu ispred vas, jer ćemo stalno biti u odeljku koji je ispred nas. Branko Loverec, dugogodišnji predsjednik baptističkih crkava u Jugoslaviji, za večeru Gospodnju često bi ponavljao i govorio kako od pšenice nastaje hleb i kako od grožđa nastaje vino. Po tome je bio veoma poznat. I uvijek je govorio kako malo sitno zrno pšenice mora da pukne, mora da se samelje kako bi došlo do brašna i kasnije do hleba. Tako i za vino. One male bobice koje misle da su nešto, misle da su bitne, one mora da puknu, mora da se zgnječe kako bi došlo do onoga što očekujemo i ono što bi se želelo. Vidite, u hrišćanstvu, u lokalnoj crkvi, princip je veoma sličan. Kako bi hrišćani oslikavali Hrista, oni moraju biti spremni da budu samleveni. Moraju biti spremni da budu stisnuti sa svih strana i svojevoljno da biraju taj put. U duhovnom smislu to znači spreman sam da se ponizim drugima. Da se ponizim pred drugima, mada drugoga u crkvi vrednujem više nego sebe. Da čašću druge više činim nego što činim sebe. U Korintu je bilo mnogo ljudi koje su bili jako bitne bobice, koji nisu htjeli da puknu. Nisu bili samlaveni, nisu se dali, živjeli su za sebe i cela poslanica govori o tome. Hrišćanstvo za njih je bilo privatna stvar. Ja i Bog, ja i moja porodica i Bog, u najboljem slučaju, moja grupica i Bog. Da, dolaze i ovi u crkvu. I oni su tu, ali nisu toliko bitni. Ne želim ništa sa njima.
Na samom početku poslanice u 1. Korinćanima 1.12 apostol Pavle kaže šta se dešava kod vas u crkvi? Zar govorite ja sam Pavlov neki, ja sam Apolosov, ja sam Kifin, a ja sam Hristov? I on pita apostol Pavle, pa zar je Hrist razdeljen? Udaljili su se Korinćani od onoga što je Bog imao u nameri za svoju crkvu. Oni su rasparčali telo Hristovo. U startu se vidi. Zato će on kasnije u 12. glavi pisati da je crkva lokalna telo Hristovo. A svi smo udovi jedan drugog. Zbog toga što su se iscepali i pokazuju im, a Hrist jeste glava iste te crkve. Međutim, nisu gledali na crkvu na ovakav način. Nisu je vrednovali onako kako Pavlo opisuje. Dokle je to išlo? Do koje mere je sve ovo išlo? Pa dotle da su se sastajali na večeri gospodnjoj kao crkva i oskrnavili su je oni u potpunosti. U potpunosti. Kako su je oskrnavili? Pa na isti način. U ovoj 11. poglavlju koji smo danas čitali ćemo vidjeti kako razdori u crkvi mogu da utiču na uzimanje večere gospodnje. Vidjet ćemo tri stvari u ovom odeljku koje se tiču večere gospodnje. Prvu stvar koju ćemo gledati jeste šta večera gospodnja nije. Drugu stvar koju ćemo vidjeti jeste šta večera gospodnja jeste. I treća stvar, vidjet ćemo ozbiljnost u pristupu večeri gospodnje. Šta ona jeste, šta ona nije i koliko ozbiljnosti treba kada pristupamo njoj. Prva stvar, od 17. do 22. stiha. Šta večera gospodnja nije? Odgovor, zajednica puna razdora, kaže Pavle, nije večera gospodnja. Pogledajte zajedno sa mnom 17. stih. Kaže, dajući vam ova uputstva, ne mogu da vas hvalim, jer se sastajete, ne sastajete nabolje, gledajte ovaj stih, nego se sastajete, kaže Pavle, nagore. Godinu i po dana, on je bio ovde, a ovaj apostol Pavle je osnovao u crkvu u Korintu, bio je kod njih godinu i po dana, poučavao je u crkvu, otišao je i onda je čuo da se dešavaju neke stvari o kojima piše ovoj poslanici i zbog toga im piše. Zbog toga im piše. Šta se dešavalo na ovim sastancima? Šta je bilo? Pa bit ćemo stalno u tekstu koji je ispred nas. Pogledajte šta je bilo. Pogledajte 21. stih do 22. Kaže apostol Pavle, pošto svako dok jedete, prvo uzima za sebe svoju večeru, pa jedan ostane gladan, a drugi sopije. O, kaže Pavle, zar nemate kuće? Da tamo jedete i pijete. Imali su večeru gospodnju, ništa nije loše u tome. Imali su čak i večeru, pravu večeru, dok su se sastali zajedno. Ni to Pavle ne kori uopšte. Najverovatnije je on uspostavio ovo dok je bio godinu i pol dana s njima. Šta je bio problem? Njihovo srce i njihov stav. Izraelci su jeli paskalno jagnje kao obrok kad su se sećali kako ih je Bog izbavio iz Egipta. Ali problem ovde je bio u crkvi što je bilo bogatih ljudi koji bi došli u crkvu, i to nam govori ovaj 21. i 22. stih, doneli bi svoj obrok, stavili bi ga na sto i onda bi jeli, dok je u crkvi bilo i siromašnih ljudi. I ovi bi stavili sve ispred sebe i počeli bi da jedu. I kaže, neki bi se toliko najeli, neki bi se čak i napili. A neki bi ostali gladni. I gladovali bi. U crkvi nije bilo nikakvog poštovanja između njih. Pogledajte 33. stih. Zato, braćo moja, kad se sastajete da jedete, pričekajte jedan drugoga. Oni nisu ni sačekali u crkvi jedan drugoga. Zašto? Pa zato što siromašni ljudi u ono vreme, u grčko-rimskoj kulturi, uglavnom su bili robovi. Mi obično kad kažemo robovi, mislimo čovjek u nekom kavezu. Ne, u ono vreme u grčko-rimskoj kulturi robovi su bili i lekari, i uspješni ljudi, i pismoznalci razni. Oni su imali radno vreme koje je bilo podređeno gospodaru, ali mogli su da imaju svoje familije, mogli su da imaju svoje porodice, mogli su da plate svoj otkup. Ali imali su gospodara ispred sebe i njihovo radno vreme nije bilo toliko fleksibilno. I oni su kasnili na ove sastanke i znalo se to. Međutim, ovi nisu marili za njih, nisu hteli da ih sačekaju. Imali su i oni svoje porodice, morali su se pobrinuti za svoju porodicu, dođu u crkvu, kad dođu u crkvu, ovi se već najeli, napili se i ne želimo vas među nama. Pogledajte 22. stih, drugi deo, kaže apostol Pavle, pa vi postiđujete one koji nemaju. Bogati ljudi su ponižavali siromašne, ne svojim rečima samo, nego ovde vidimo svojim stavom.
Mi smo bitni, uvaženi i imamo svoju grupu. To što vas ne čekamo, samo pokazuje koliko ste nam bitni. To pokazuje koliko ste nam bitni. Do čega je sve ovo dovelo? Pogledajte 18. stih. Pre svega čujem, kaže Pavle, a donekle i verujem, da kad se sastanete u crkvi, među vama ima razdora. Crkva je podeljena, rasparčana i razdeljena zbog ovog ponašanja. Ako pogledate samo jedno poglavlje ispred, 10. glava, 17. stih, apostol Pavle kaže crkvi, pošto je jedan hleb, onda smo mi, mnogi, jedno telo, jer svi delimo jedan hleb. Ali ovde je telo rasparčano. Zbog čega? Zbog sebičnosti i zbog ponosa. Ja i Bog, moja porodica i Bog, moja grupica i Bog. A ovi drugi ljudi, koji takođe uzimaju večer gospodnju, ne zanimaju me mnogo. Crkva treba da bude mesto gde se ukazuje čast svakom pojedincu, gde se ne gleda ko je ko, jer smo svi Hristovo telo. Nema nevažnog i nebitnog uda, to su sve udovi Hristovi, ali oni nisu gledali na ovakav način. Koji je Pavlov zaključak na sve ovo? Šta im Pavle kaže? Pogledajte 20. stih, šta im Pavle kaže za večeru gospodnju. Kada se dakle sastajete, vi ne jedete gospodnju večeru. Pošto svako od vas dok jedete preuzima za sebe svoju večeru, a neki ostanu gladni. Pavle im je rekao jednu stvar. Vi ste se sastali u crkvi, imate večeru gospodnju, ali pazite ovu poentu njegovu. Vi ne uzimate večeru gospodnju, ali apostol Pavle, molim te, pa tu je vino, tu je hleb, pa tu je propovednik, tu je pismo, tu su molitve vernih, tu smo svi. Da, kaže Pavle, tu je sve, ali vi ne jedete večeru gospodnju. Iako se deli vino i hleb, nema tu večeru gospodnje. Nema tu Isusa. Nema tu ničega od toga. Pogledajte 20. stih. Nema večere gospodnje. Zato sam i postavio prvu tačku šta večera gospodnja nije. Razdor u crkvi nije večera gospodnja. Nije se desila. Nema je. Koji je drugi Pavlov zaključak kad posmatra razdor u Korinskoj crkvi? Pogledajte 22. stih. Vi prezirete Božju crkvu, jer postiđujete druge ljude. Ovo je teška reč. Apostol kaže, prezirete Božju crkvu. Kako je preziru? Tako što ponižavaju druge ljude u crkvi. Ponižavanje drugih iz bilo kog razloga pokazuje da prezirem ne crkvu, nego Božju crkvu. Božju svojinu. Ako se prema drugima odnosim tako. Ako imam favorite u zajednici. Ako i postoji konflikt među braćom i među sestrama, oni trebaju da se reše. Ali nikada ponižavanje, nikada gledanje sa visine, nikada ja sam bolji. O razdori. Koliko samo oni mogu da utiče na crkvu i koliko razdori mogu da utiče na živote pojedinaca. Da li ima bar nešto dobro u razdorima? Pa mislim da Pavle čak i nešto dobro želi tu da izvuče. Pogledajte 19. stih. Doduše i treba da postoje razlike da se pokaže ko je među vama prekaljen. Kaže Pavle, ako postoji nešto dobro u ovome, pa bar će se, kaže, vidjeti ko je ko. Vidjet će se ko je spašen, ko nije. Ko poštuje crkvu Božju, ko je ne poštuje i ko je ne vrednuje. Dok posmatram ovaj tekst i ovo što večera gospodnja nije, dok posmatramo njihove razdore, mi možemo pomisliti da smo bolji od njih. I crkva danas, u bilo kom mestu, crkva generalno može da pomisli da smo ipak bolji od Korinćana, jer danas u crkvi ne postoje grupice, nema toga, ljudi se ne odvajaju, u crkvi danas ne postoji favorizovanja, u crkvi danas nema nadmetanja, u crkvi danas nema ponosa. Aleluja! Nema sebičnosti. Oslobođeni smo toga. Ako malo dublje pogledamo u svoje srce, shvatit ćemo da nismo daleko od ovih ljudi. Da se možemo poistovetiti sa mnogim stvarima u njima. Alarm koji nam daje ova prva stvar koju apostol Pavle piše kad primenjuje nas, gde se crkva svaka treba zapitati sledeća stvar, dok razmišlja o razdorima, o grupisanju, o cepanju, o ponosu, o sebičnosti. Da li bi nama apostol Pavle možda rekao, sastajete se, ali to što radite nije večera gospodnja. Ima vina i hleba i zahvaljuje se Bogu, ali vaši odnosi međusobni kao jedno telo ne pokazuju stvarnost toga. To crkva svaka treba da se zapita
Apostol Pavle njima rekao tačno šta se dešava, jer dešavalo se ovo. Šta jeste večera Gospodnja, druga stvar? Šta jeste večera Gospodnja? Pogledajte, apostol Pavle im objašnja, to je 23. do 26. stiha. Pročitajmo. Kaže Pavle, jer ja sam od Gospoda primio ono što sam i vama predao. Gospod Isus je one noći kada je izdan, uzeo hleb i zahvalivši Bogu izlomio ga i rekao, ovo je moje telo za vas. Činite ovo meni u spomen. Tako je uzeo čašu posle večera i rekao, ova čaša je novi savez mojom krvlju. Kad god iz nje pijete, činite to meni u spomen. Jer kad god jedete ovaj hleb i pijete iz ove čaše, Gospodnju smrt objavljujete dok on ne dođe. Mnogo stvari ima ovdje. Ali Pavle opisuje šta je večera Gospodnja i za nas kao pojedince, ali i za nas kao crkvu. Dva puta, u 24. i u 25. stihu, Pavle kaže da kad se uzima večera Gospodnja, da ovo treba da se čini Hristu u šta? Spomen. I citira Isusa koji je rekao, kad ovo radite, činite ovo meni u spomen. I to se desilo noć pre nego što je Gospod Isus izdan. On je znao što će se desiti i rekao je svojim učenicima i što je kasnije preneseno na crkvu, nemojte ovo zaboraviti, nije dao predlog, nego zapovest kada se sastajete i kada uzimate večeru Gospodnju hleb i vino, to činite meni u spomen. Kao Pasha, narod izraelski kroz paskalni obrok, sećali su se onoga što je Bog za njih uradio kada je njihove praoce izveo iz Egipta. Mi se danas sećamo onoga što je Gospod Isus uradio za nas na krstu Golgote. I učenici su pozvani, crkva je pozvana, pojedinci su pozvani, kolektivno smo pozvani, da se ne fokusiramo na hleb i na vino, nego na Hrista. Ovo je samo simbol. Na Hrista, na njegovo telo i na njegovu krv zajedno. Kad se sastanemo na večeri Gospodnju, apostol Pavle nam kaže da se ovdje ne radi o tome šta ja mogu Bogu da dam, nego se sjećamo da je On dao sve za nas. Zar ne? On je dao sve za nas. On je bio savršena zamena za nas. Kao u Egiptu, kada je jagnje moralo umreti kao zamena, kako prvorođeni sinovi ne bi bili ubijeni kad anđeo smrti bude prolazio pred svake kuće. Jagnje je umrlo, namazali su dovrati i pojeli su isto to jagnje. I to se dešava na večeri Gospodnjoj, upravo to. Obliveni smo njegovom krvlju, telo je slomljeno za nas i onda jedemo tu istu večeru Gospodnju. Sjećamo se da je to bilo za nas. Isaija 53.5 kaže ovako, bio je proboden zbog naših prestupa, satrven zbog naših zlodela. Šesti stih, a Gospod je zlodela svih nas natovario na njega. Naši gresi na njemu, satrven zbog naših zlodela, zbog naših greha. Kažnjen je, ubijen je zbog nas. Pazite, ne zbog mene samo, zbog nas, zbog crkve. Njima kaže Korinćani, zbog svih vas, nema bitni, za sve vas, za sve nas, svi smo zajedno u ome. I to je ključna reč, 24. stih. Ovo je telo, kaže Isus, za vas, ne za grupicu, ne za pojedince, kolektivno, za sve. I na ovoj večeri, kada dođemo na nju, na večeru Gospodnju, mi priznajemo da nemamo šta da ponudimo našem Gospodu, osim naš greh, da smo prazni i danas smo prazni. I danas sud zaslužujemo, ali sećamo se njegove milosti i iznova vapimo za nju. I sad razmišljajte o Korinskoj crkvi. Koliko je suludo uzeti ovo istinsko značenje večere Gospodnje i pokušati da ističeš sebe u crkvi kao bitniji od drugih ljudi. A Isus je bio jasan da je za sve nas i da smo svi isti. Pavle to potvrđuje. Ali Pavle kaže da večera Gospodnja nije samo to, nego on ide dalje. Kaže, Isusova smrt vas nije samo iskupila, nego Isusova smrt je stvorila nešto novo u nama. Pogledajte 25. stih. Kaže Gospod Isus, ova čaša je novi savez mojom krvlju. Reč savez označava ponovo obnovljen odnos sa svojim narodom. Vidite, kada je Bog izveo narod iz Egipta kroz žrtvu, on ih nije samo izveo da bi ih izveo. On je imao cilj zašto izvodi narod. Koji je bio cilj? Pa da ima zajedništvo s tim narodom. Da milost i blagoslov pokaže narodu. Da narod može da odgovori sa ljubavlju tom istom Bogu. Da uživaju u njemu. Večera Gospodnja nije samo sjećanje šta je on uradio, nego cilj. Ovo je prilika da imamo zajedništvo s njim.
po vertikali. Svi možemo zajedništvo imati s njim, uživati u njegovoj ljubavi, u njegovim blagoslovima, u svemu onome što je uradio za nas. Ova čaša je novi savez. Da li se negdje u Starom Zavetu spominje novi savez? U Jeremiji 31 se govori o novom savezu. Sklopit ću, kaže, novi savez sa njima, 33. stih, i niko više neće morati da uči svoga bližnjega ni svoga brata govoreći upoznaj Gospoda, pošto će me tada poznavati svi, od malog do velikog, govori Gospod. Jer oprostit ću njihovo zlodela i više se neću sjećati njihovog greha. Jeremija naglašava da će se ovo ispuniti. U Novom Zavetu vidimo da se sve ispunilo u Hristu. Kako bi mogli se sjećati, ali imati zajedništvo sa njim. Šta se još kaže Pavle dešava kada uzimamo večeru Gospodnju u crkvi? Apostol Pavle kaže, kada je uzimamo, mi navešćujemo njegovu smrt. Dok on ne dođe. Originalna reč jeste mi propovedamo ili proklamujemo Gospodnju smrt. Pogledajte 26. stih. Jer kad god jedete ovaj hleb i pijete iz ove čaše, Gospodnju smrt objavljujete ili proklamujete dok on ne dođe. Pavle kaže, Isusovo telo je za vas, ne za tebe, nego je za vas. On kaže, činite to meni u spomen. I sada kaže, kada uzimate večeru Gospodnju, vi objavljujete Božju smrt. Šta znači da objavljujemo Božju smrt? Sada zamislite, u crkvi ima i ljudi koji veruju i ljudi koji ne veruju, ili samo oni koji veruju, ili je izmešano. Kada uzimamo hleb i vino, to je uspostavljeno u prvoj večeri Gospodnji, kada ga stavljaš u usta i kada ga jedemo i kada pijemo, mi jedni drugima propovedamo prećutno, Isus je umro i za mene. I kada uzmemo svi, mi kažemo Isus je umro za sve nas. Zato je pogrešno biti kući i uzeti večeru Gospodnju. Zašto? Zato što nema poentu. Nema nikakvu poentu. Kontekst lokalne crkve je jako bitan. Telo Hristovo, celo, treba da ga uzme i da uživa u njemu. Objavljujemo smrt. Neverni ljudi koji mogu sedeti u crkvi, slušati. Oni mogu vidjeti šta se dešava ovdje. Ovdje su ljudi koji priznaju svoju grešnost, uzimaju hleb i vino i prisjećaju se slomljenog tela i prolivene krvi i prihvataju to kao za sebe. Oni mogu da razmišljaju, pa ovo može da bude i za mene, ili da im bude na spasenje, ili da im bude na osudu. I to je ono što se radi kada se uzima večera Gospodnja. Ali ovi Korinćani su se grupisali, oskrnavili su večeru Gospodnju, potpuno suludo. I postavlja se pitanje, šta će Bog uraditi? Jer to je njegova crkva. Kaže, prezirete Božju crkvu. Dobro, skrnavili su malo crkvu, napravili su razdore, nemaju blisko se jedni s drugima, opadaju jedni druge. Šta će Gospod uraditi? To je treća stvar koju vidimo u ovom odeljku. Bog će disciplinovati one koji donose razdor u crkvu. Od 27. do 34. stiha vidimo ozbiljnost u pristupu večeri Gospodnje. Od 27. do 34. stiha. Pogledajte ovaj odeljak ispred vas, molim vas. Ovdje kao da imamo jedan sendvič. U prvom delu apostol Pavle govori o razdorima koji su u crkvi. Kaže šta večera nije Gospodnja. Kad ima razdora, to nije večera Gospodnja. A onda kaže na drugom mjestu šta večera Gospodnja jeste. To je sjećanje, zar ne? To je objavljivanje smrti Gospodnje, to je uživanje njegovom blagoslovu. I onda treću stvar, sendvič je poklapa se s onom prvom, jer u trećoj stvari kaže šta će Bog uraditi s onima koji donose razdor u crkvi? Jer Bog neće ćutati. Pogledajte 27. stih. Zato, kaže apostol Pavle, ko nedostojno jede Gospodnji hleb ili pije iz Gospodnje čaše, ogrešit će se u Gospodnje telo i krv. Ko nedostojno jede Gospodnji hleb, ovo ne znači da sebe treba da učinimo dostojnima, jer niko od nas nije dostojan, zar ne? I kad dođemo, mi znamo da smo nedostojni i šta tražimo? Milost. Treba nam i dalje milost da bi mogli doći pred večeru Gospodnju. Ne znači da treba nešto ja sada učinim specijalno da bi bio dostojan. Ali doćemo i kasnije do toga kako možemo. Šta Pavle ovdje kaže u kontekstu? Ko nedostojno jede ovaj hleb? Pa mislim da smo već vidjeli na početku. Oni koji seju razdor u crkvi korinskoj, oni koji se ophode
i gledaju sa visine i puni ponosa i gorčine opadanja druge ljude, oni uzimaju večeru Gospodnju nedostojno. Vidite, kada je čovjek ponosan, gnevan na nekog u lokalnoj crkvi, a nije rešio problem sa tom osobom, a deo je iste lokalne crkve, i ima to u svom srcu, a u isto vrijeme zahvaljuje Bogu što je umro za njega, kaže apostol Pavle, to je nedostojno uzimanje večera Gospodnje. 28. stih kaže ovako, neka svako ispita samoga sebe, pre nego što jede hleb i pije iz čaše. Da se ispitam. Čekajte, recite mi, jel piše da se ispitam? Pa zašto da se ispitam? Zbog čega da se ispitam? Pa pogledajte stih ispod, 29. stih. Kaže, jer ko jede i pije, a ne razlikuje Gospodnje jelo od drugog jela, na svoju osudu jede i pije. Vidite, telo je crkva i Pavle postavlja pitanja. Da li crkvu i svaki njen ud vidimo onako kako Isus vidi? Ili postoje neke razlike? Ne razlikujemo telo Hristovo, ne pravimo nikakvu razliku od večera Gospodnje i neke druge večere. Da li nam nešto znači to što mi uzimamo večeru Gospodnju? Obično, kada se propoveda iz ovog teksta, kada se govori iz ovog teksta, obično se manipuliše ljudima i kaže da možda nemaš neki skriveni greh, da nisi možda nešto uradio. Apostol Pavle misli upravo na to kada govori. Naravno, i možemo imati ličan greh i dok se ne pokajemo, nedostojno uzimamo. Ali ovdje u kontekstu govori se o razdorima u međusobnim odnosima. Pazite, u međusobnim odnosima. Razdori su u crkvi. I kaže apostol Pavle, pa da li ispravno postupate s crkvom? Da li razlikujete Gospodnje telo? Ispitajte sebe. Ispitajte i proverite. Sjećate se onog čovjeka o kojem sam davno pričao, o jednom pastoru, i to su dva pastora, u jednoj crkvi. Jedan je stariji, drugi je mlađi. I onda ovaj stariji vrši ozbiljnu torturu na ovom mlađem, na ovom zameniku. Veliku torturu. Mnogo mu je teško, znam ih lično. I pričam s ovim mlađim i pitan ga kako je sada. Pa kaže, znaš kako, sada je dobro. Sada je fin prema meni, kaže, brat. A rekao, što? Pa kaže, u nedelju je večera Gospodnja, kaže. Obično, kaže, prva nedelja kad dolazi, kaže, 5 dana pred večeru Gospodnje je, možda ga mažeš na hleb. I par dana posle večera Gospodnje. Jer, kaže, treba da ispitamo sami sebe. A kad prođe večera Gospodnja, onda mjesec dana teško meni. Dođe drugi mjesec, on se očisti, kaže, pred večeru Gospodnju, dobar je samo, sve izmireno, i onda ponovo se vraća na isto. I ponovo na isto. Vidite, ovaj čovjek je zavarao sebe. On ispituje sebe, prestane da radi stvari koje su pogrešne, zna da su pogrešne, ali u srcu to nikada nije rešio. I misli da je dobar pred Bogom ako je pred večeru Gospodnju stao sa ovim stvarima. Pa zar toga nije bilo u Korintu? Pogledajte 31. stih, molim vas. Kaže Pavle, kada bismo mi sebi sudili, pa ne bi nam se nikad sudilo. Zar nije u pravu? Ako sebi sudim, pa nisam ja kriv. Nisam u krivu. Pavle nas poziva, ispitajte se. I možemo ponovo postaviti pitanje, pa zašto da se ispitam? Zar je toliko bitno da se ispitam? Bitno je, zato što kaže Pavle, Bog će reagovati. Zato se ispitajte pre večere Gospodnje. Pogledajte 30. stih. Zbog toga su mnogi među vama slabi i bolesni, a dosta ih je umrlo. Pazite ovaj stih. Mnogi su bolesni u Korinskoj crkvi, a neki su umrli zbog razdora i grupisanja i opadanja u lokalnoj crkvi. 32. stih. Zašto je došla bolest i smrt? Pogledajte 32. stih. A kada nam sudi, Gospod nas vaspitava stegom da ne budemo osuđeni sa svetom. Sud o kome apostol Pavle priča da se dešava, on je u crkvi, to nije konačni sud. To je sud kroz bolest ili kroz fizičku smrt. Zašto je Bog to dopustio? Pa da oni koji prave razdor, Bog je toliko milostiv, bolje da umrli se razbole, pa ovi koji se razbole da se mogu pokajati, a oni koji su umrli da odu prevremeno u nebo, jer Gospod ne može da toleriše da u njegovoj crkvi bude razdora.
mi možemo da to rešamo. Mi možemo da se naviknemo na njih, ali moramo shvatiti da postoji neko viši od nas, ko neće dozvoliti. I ima svoje metode koje radi kako bi u crkvi došlo do jedinstva. I kada pričamo o jedinstvu, i čeznemo za njim, i hoćemo za njim, moramo znati da Hrist želi ga više od nas. I on će ga po svaku cenu dovesti. Zato i pre toga smo čitali, rekao je, pa možda su nekad i razdori, kaže, pa Pavle je dobri. Boli ga srce, ali nekad su i dobri, da se bar pokaže ko je pokaže. Da se vidi ko je gde. I to je veliki greh bio u Korintu. A razdor koji je eskalirao čak i na večeri gospodnje. 30. stih još jednom. Zbog toga su među vama neki slabi, bolesni, dosta ih umrlo. Apostol Pavle ovo kaže zato što je apostol, a on imao darove koje mi nemamo. On imao apostolski autoritet, dar znanja. Zaista je mogao ovo sa autoritetom da kaže. Danas od nas nijedan pastor i niko ne može da kaže, aha, bolestan si, brat ili sestro, zato što donosiš razdor. Jel možemo da kažemo to? Mislim da ne možemo. Niko od nas, ni apostol Pavle, ne možemo da kažemo, to je zbog toga. Ali ako je neko bolestan ili ako se nešto desilo, trebalo bi svi sebe da pitamo. Da nisam možda nešto zgrešio. Gospode, da možda ovo nije neka opomena. Pokaži mi, možda treba da se pokajem. Možda treba da se izmirim. Možda treba da promenim nešto. Bog voli svoju crkvu, apostol Pavle zadržava s njim, sa tim. I krajnji cilj mu je jedinstvo u lokalnoj crkvi. Kako dolazi do jedinstva? Pa tako što moramo da puknemo, da se slomimo, da se ponizimo. I da shvatimo da smo mi jedno telo i da je svaki član u crkvi bitan kao i svaki ostali. A šta to znači u praksi? Pa to bi trebalo značiti ovako. Da svi težimo ka tome da svakog gledamo na isti način. Ne znam ti mamu, tatu, rodbinu, znam ovo ili ono, bliži smo ove, ono. Ne, svi su vredni. I svi su bitni. A čekaj, zašto da budu svi bitni? Pa zato što su Hristu bitni svi. On je glava. On voli svakog isto. I on danas kad uzimamo večeru gospodnju, svakome od nas otvara vrata. I miluje svakog. I ljubi svakog. Na isti način. I težnja tela njegovog jeste da ljubav koju dobijamo pojedinačno od njega damo drugima na isti način, bez izuzetka. E tada se slava njegova spušta u zajednicu i spušta u crkvu. Najuzvišeniji primer ovoga o čemu pričamo je zapisan na prvoj večeri gospodnjoj, u Jovanu 13. U Jovanu 13 imamo zapis, pored večere gospodnje, da se desilo još nešto. Da je Isus bio sa svojim učenicima i kada su bili za stolom, da li se sećate šta je uradio? Ustao je ispred stola. Od stola. Došao je do svojih učenika i oprao im je noge. Oprao im je noge. Zamislite sad. Bog, svedržitelj, najuzvišeniji, najsveti, pere noge prljavom grešniku. Pere mu noge. Klekao je, uzeo je poziciju roba. Toliko strašno i katastrofalno u očima čoveka da Petar kaže, ne možeš ti meni prati noge. Toliko jezivo za njih. Ali Isus pokazuje uzvišeni primjer. Pokazao je poniznost i rekao im je u 13. glavi 13. stih, vi me zovete gospodom i učiteljem i dobro kažete jer ja to i jesam. Pa ako sam ja gospod i učitelj oprao noge vama, onda treba i vi da berete noge jedan drugom. Dao sam vam primjer da i vi činite onako kako sam ja činio vama. O, ponizio se do kraja, ali nije to bilo krajnje poniženje. To je samo slika mnogo većeg poniženja. Da će ga grešnici pljuvati i odbaciti i razapeti ga kao najgore kriminalca na krst Golgote. A on svojevoljno ide na to mjesto. Zašto? Da bi spasio one koji ga ne voli i koji beže od njega. I da bi njima pružio ruku prijateljstva i pozvao ih u svoje carstvo. Ako je naš Gospod to radio za nas, pa ko smo onda mi da ne poslušamo i ne činimo to jedan drugom? Sjećate se priče i često govora Branka Lovereca od početka, koje smo spomenuli. Pšenično zrno mora da pukne pod pritiskom kao i grozd, da bi došlo prašno i hleb i da bi došlo vino. Isus je bio smrskan svojevoljno,
samleven i kroz njegovu poniznost i kroz njegovu smrt došao je život. Došao je život. I pitanje za nas na kraju jeste da li se mogu poniziti pred drugim. I to je poenta dok radimo ovo. Znate šta je jedna od grešaka koju radimo večeri gospodnje? Ustanemo i mistično imamo odnos sa Bogom. Gospode, ispitaj moj život. I samo o tome razmišljamo. Ja i ti. A ovi drugi, šta sam im rekao, šta sam uradio, koliko mi nisu bitni, to nije važno. I to je promažena poenta. Onda svako od nas može kući da ostane i da uzme večeru gospodnje. Ali svako od nas je mogao danas ujutru biti kući i uzeti večeru gospodnje. Hleb i vino, porodici i da uzimamo. Ali ne ide to tako. Uzimamo sa telom Hristovim. I večera gospodnja se u punini ispunjava kada praktično, dok uzimamo ovo, posle ovoga i pre ovoga, poniznost pokazujemo jednim drugima. Vrednujemo jedni druge. To znači biti spreman da budem satrven. Možda su me neki ljudi povredili. Možda su otišli predaleko. Ali ohrabrenje je da pomislimo i da se setimo da smo mi oni koji smo otišli predaleko, ali Isusova ruka nije bila prekratka za nas. Vratio nas je. Danas smo čuli Ilariju Nenada. Iz kakve tame je njih Bog izvukao. I Nenad je rekao jednu stvar kada je rekao kako da se ne pitam i kako da nema pitanja o meni, Gospode, kako ti se mogu odužiti za toliko veliku milost. Jedna od stvari, brate, tebi i svima nama kako, jeste ovo. Da volimo crkvu i ljude oko sebe. Da ih volimo onako kako Hrista vrednuje. To je njegovo telo. To je njegovo telo. Treba da pogledamo jedni druge i da shvatimo da su vredni, da ih činimo čašću. Ako treba da se pokajemo za neke stvari, pokajmo se. Pre večere gospodnje, imamo neki greh, pokajmo se. Ako treba nekom da se izvinimo, izvinimo se. Tražimo oproštaj. Uradimo šta god je potrebno, jer Isus je uradio sve i traži od nas istu stvar. I kada se to u srcu dešava, kod mene, kod svih nas, i kada je to realnost, e onda se večera gospodnja desila. I slava se spustila. I Bog je proslavljen, a mi zadovoljni i radosni u njemu.